već više od 100 godina iz svih srpskih krajeva, sa svih srpskih krajina dolaze na Beogradski univerzitet. Njegove zgrade, njegove učionice menjale su se. Menjali su se i studenti, menjali su se i profesori, ali je Beogradski univerzitet ostao simbol zbog kog su hiljade i hiljade ljudi zavolele Beograd i Srbiju. Studenti su bili oni koji su davali takt i impuls tom osjećanju. Profesori su ih pratili. Jedan od najčuvenijih, najpopularnijih, najslavnijih, čuveni helenista Miloš Đurić rekao je, kada su mu ponudili da potpiše apel srpskom narodu, koji je bio apel da se zaustavi borba protiv okupacionih snaga, ne mogu potpisati jer su oni protiv kojih treba da potpišem mnogi među njima moji studenti. Zbog toga je otišao u Banjički logor, gde je zatekao mnoge među njima i bili su tamo i oni koji su bili na strani ravnogorskog pokreta i oni koji su bili na strani komunističkih boraca. Jer profesori ne dele svoje studente na leve i desne, na tradicionalne i avangardne, nego samo gledaju da li u njima sija ona svetlost i onaj plamen etike koji je Miloš Đurić uzeo kada je rekao jednom svom kolegi: lako je tebi da potpišeš, ti sviraš u diple, ali ja predajem etiku. A koju je to etiku Miloš Đurić predavao? On je napisao knjigu Vidovdanska etika. Bila je to etika kosovskog opredeljenja. A šta je to kosovsko opredeljenje? To su tri stvari spletene u jedan simbol i u jedno značenje. Lazarev izbor, Vukova izdaja i Obilićev podvig. Te tri stvari prate srpsku istoriju i svaki put se pojavljuju u njoj sa potpuno novom i neočekivanom snagom. Nije, dakle, kako zlonamerno kažu, naše proslavljanje kosovskog opredeljenja nikakvo sećanje na poraz, već je to uvek aktuelni i spremni poziv na podvig, na Obilićev podvig. A podviga ima različitih. Ima podviga mirnodopskih i ratnih. Ima podviga građanskih i vojnih. Ima podviga protiv nasilja i podviga za slobodu. Ta reč u korenu je kosovskog opredeljenja i ona je u korenu duhovne definicije srpskog naroda. To je borba neprekidna za slobodu. A kakve slobode postoje danas i ovde, mi vidimo u tome što oni stalno hoće da zavade već 35 godina dve slobode. Jedna je unutrašnja sloboda. Šta to znači? To znači biti građanin, to znači biti verski tolerantan, to znači biti solidaran sa svima, to znači poštovati zakonitost, a to znači poštovati Ustav. A u Ustavu je Kosovo i Metohija neotuđivi deo Srbije. Postoji i ona druga sloboda, to je spoljašnja sloboda. Ona ide u dva kraka. Jedan
to je sloboda naše države Srbije u odnosu sa drugima, koliko je moguće i koliko je realno, ali neodstupno. I drugo, da se ni na ovom skupu ne zaboravi, to je sloboda srpskog naroda van Srbije, odbrana suverenosti Republike Srpske, odbrana suverenosti Srba u Crnoj Gori, borba za srpska nacionalna prava u Hrvatskoj i Makedoniji. To je borba za srpski integralizam. Nema odvajanja, ne može se postići unutrašnja sloboda, građanska, bez ove druge spoljašnje slobode, ali ne može ni obrnuto. Ne može nas niko lagati da zato što postoji borba za spoljašnju slobodu, on može da sprovodi teror nad našim glavama. Dakle, kosovsko opredeljenje je drugo ime slobode. A kao što je Njegoš rekao Ljubi Nenadoviću, šta se Srbija ima bojati slobode kad je ona iz slobode rođena? Beogradski univerzitet u svakom novom pokoljenju pokazuje da se ona uvek ponovo i neugasivo rađa.